Relativno jeste. Ima još da se ispuni. Pre svega je u pitanju više integracije, naročito srpske populacije u pravni sistem i politički sistem Kosova. Inače, ima posla dosta. Ja uveren sam da će doći do nekih promjena, ali ne radikalnih promjena, nego stepen po stepen se doći stvari. Pa do negde. Nije baš dobro, ali bit će dobro. Čim si nezavisan, onda moraš biti zadovoljan. To što je. Da li su ispunjene vaše očekivanja od pre 16 godina? Pa nisu sve, ali uglavnom. Uglavnom, tako. Šta nedostaje? Puno toga. Ekonomska situacija nije dobra. Ostalo tu i tamo. Kakva su vaše očekivanja bila pre 16 godina? Bile još veće su bile, još veće, ali tu smo. Jel ste zadovoljni? 80%, ne 100%. Šta nedostaje? Pa ima i što nije dovoljno, nisu plate, nisu ove, nije, život nije to. Ali do 80% je zadovoljni sam.